Ne igraj, majta. Zagori mi djevanje pobogu. Miraš oprejte. Da ništa sebi. Ako dođe ga pomoži, ne zove da sedene. Ne može. Treba da pomaganje, da pomoži tako. Sjeće droti? Čekov. Koliko drva sjeće? Jedan kubik je nešto. Nešo, ima na Petrovka, Ne. je boknica da je sjećiš. Zašto ti dođe sam tome? Na prikoču ne plaćaš. Ne, možem skolati. Maslo Sada mu tuđe. gore? Maslo Sada mu tuđe. gore? Nad toplo. Daj mu šiše maslo mu gleda. Daj mu šiše maslo, pravo svako je. Samo firma ta se gleda. Ma daj jedna šarpa ovdje.